Ne mrzim te daleko toga nikoga, mogu samo manje nekog da gotevim ili više. I to je to. Samo ti indijanski si šutnuo pivo na žurci tamo su to mogla pomoći. I to, i to, i bilo je još nekih situacija da su se, veruj mi, da nisam se samo ja začutila. Ali ništa lično sad, da ti mene nešto uvredio, nikad mi nisi rekao ružnu reč. Samo 30 sekundi. Matora, prvo ti odgovore na ovo. Prvo ste pitao juče da li se udirao nešto drugo, rekao si da nisi. Nisam, majke mi nisam, porekla sam odmah da što. Neće ti stigne na taj način, već me često Srbi nos. Evo, to može i Aleksandar da potvrdi da joj se žalim, kako me Srbi nosi, stalno me neko nervira. Kao drugo, Aco je izuzetno dobar momak koji meni odgovara, to što si rekla. Da je nekad možda nervozan i da bi na drugačiji način rešavao stvari, a da nismo ovdje, to je istina. Od njega ćete vidjeti svašta nešto ovdje. Ne bi trebali da mu uzimate za zlo, ono smo komentarisali Maju. Mnogi momci tako komentarišu djevojke, pogotovo ovaj. Pa ja prva! Znamo li sve se kačete na to jer nemate vjerojatno ništa drugo da kažete loše za njega. Ne, to sam vidjela, ali sam to što jesam. Znaš kako mene to nervira kod vas? Vi ste evo na primjer iza djevojke. Naprimjer, šta fali ovdje, kažeš, naprimjer, bio bi svoj, sviđu mi se ovdje. Vama to, sviđa se jedna, druga, treća, iskomentarišete ovo. Pratite, budite što jeste, ponašajte se ovo, kakvi jeste. Kad izađem u klub s ortakom, kad vidim, brate, da ispred mene meša da mu ga udara iz kuka, razumeš? Naravno da ću kažem, kakva je ova mešalica, ali bi ispala pucala. A ne bi rekla, ono kao, brate, znači ono kao, sad tu kao realiti smo. Ponašaj se kako se ponašaš, ja sam za to. Opet što kaže Mića, imate prava. A meni reality nije da svi imamo prava, nego da budemo ono što jesmo. Makar ja, samo kažem da možda ima malo veću masku, da li se nije opustio, da li hoće da ide kući, ne znam što. Mislim da se još uvijek nije opustio pred vama, ali samo vidite kako priča o svemu. Rekla si da napad odgovara napadom, to je istina, takav sam, ne znam hoće li se promijeniti. Takav sam cijel život. To je top za ovako za reality. Ja ti samo kažem, mislim da je bolje da se sprdam i da govoriš da vučeš šmrklje i sline nego da ti udaram na porodicu i neke druge stvari. Dobro, okej, da, može. I što tiče tebi i mene, da, ti ja znamo na čemu smo. Tako je, to je fair i pošteno. Najvjerojatnije nećemo komunicirati, ali to je to. Pitam Miljana. Miljan, gde? Pa sad je pričao. Ovako, malo pre sam ti rekla, tu slušala sam. Prvo, znam kako se ti šališ i da stvarno nemaš nikakvu ono, kako ti kažem, loše. To i jako nekad preteraš prema Maji, ali u posljednje vreme često se ona, ne znam si ti primijetio, naljuti i baš se onako žestoko izbreca na tebe. Ume da bude i bezobrazna, pretera. Malo pre ti nisi možda čuo na prozoru i ovdje pokucala i rekla je da si zaljubljen. Posle je ponovila to ovdje, ti si iskulirao da si zaljubljen. Kao ti si zaljubljen, zanima me tvoje mišljenje o celoj situaciji i o tvom i Majinom odnosu. Zanima me to da li misliš da je ovaj klip, i čula sam da te danas i Milan i Šopićka uporedili sa Janjušom, što znam da ti ne prija iz više razloga, prvo zato što... Ne, samo iz jednog razloga. Dobro, da, ali hoću da ti kažem da se... Da se i klip i koliko sam ja ukapirala danas, neću da grešim dušu, Šopićku u smislu da podsjeća vaš odnos na Majin i Janjušev, nije bilo da ti podsjećaš lično na njega kao duhovito, nego da podsjeća odnos i da je tako odnos krenuo. Zanima me šta ti misliš i da li misliš da može da ti se desi opet situacija da te neko optuži iz tog zezanja i svega, da te optuži kao što je, na primjer, sprdnja, pa da bude da... Da, kako ti kažem, ko što si imao onu situaciju, zaljubljen si, to radiš i ovako i onako. Može. I generalno mi prokomentariši to. Meni to što se desilo Janjušu ne može da se desi. Ja sam s devojkama poput Maje se zabavljao kad je to bilo vreme, ništa loše, ali ti znaš vrlo dobro s kim se ja družim, znaš dosta i s kim sam i bio, šta sam radio. Ne kažem se ja frajer, ja sam vozač saniteta, ali živim nekim drugačijim životom. Ja i Maja neću imati nikakvu komunikaciju. Posebno večeras 5 puta puši kurac. Ja poštujem neke ljude, meni neki ljudi poštuju. Ja to njoj neću kažem. Ja znam prvenstveno njenog oca. Ne bi iz tog razloga joj rekao šta bi joj inače rekao ili kako bi uradio. Jedan moj drugar je meni rekao za nju neke okej stvari. Maju sam ja zagotivio ovdje kroz reality, kroz njeno ponašanje. Upravo iz razloga zato što je ona bila kao što smo zagotivili Mensura, zato što smo volili Tomovića. Maju sam zagotivio zato što nisam gotivio Miljkovića. Kad je ovdje prvala mu šerpu na glavu, to je meni bilo najinteresantnije nešto. I danas, dan mi je to najinteresantnije. S njenim ocem sam se čuo 100 puta, sretali smo se. Nju kad sam ovdje upoznao, vidjela su njoj ta dobronamernost. Ali je Maja izričita i Maja hoće da ako si dobar s njom, da guraš da budeš neprijatelj njenih neprijatelja. Ja imam napolju kuma i jedno 4 druga.
za koje bi poginuo i naravno za svoju braću i porodicu. Ostale tuđe bitke ja ne vodim. Ali mogu da sedim u kafiću za stolom i da vidim da neko maltretira nekoga, ustaću, skočiću za njega kao najstrašnije. A da me neko napuckava na bilo koga i da bijem tuđe bitke, ne pada mi na pamet. Da li ja ovdje neću da se zamerim s nekim ljudima, iz ovog zlog razloga, to su moji razlozi. Ma ko ja tebe tera, Miljane, da ti biješ tuđe bitke? Ja pričam, šta pričaš, priču? Ja pričam svoju priču, ti kad budeš imala pitanje, ti pričaj. Ma ako ti možda pričaš, mi se ne obraćaš, ti se opričaš priču svoju korist. Ako možda mi se ne obraćaš, ja bih te zamolio. Ne, ne dozvoljavam ti da okrećeš... Pa ja ne dozvoljavam ti da okrećeš priču u svoju korist. Matura je tebe lično pitala koji ti i ja problem imam, ali tako? A zavrtao mi se u glavi, naglo sam ustala. Ne kriješ terapiju. Na vašem odnosu. Tako je. To je skrenuo na neku drugu temu. Si njemu malo pre rekla ti si zaljubljen i kucala mu i na prozoru i malo pre on je meni rekao ne govori to za mene, nego za što drugo. Da, sam mu to rekla za Aleksandru, zato što sam se iznervirala. Nema to nikakve veze sa mnom, ja njega gledam kao druga. Ali sam jako ljuta na njega iz razloga što on... Mogu da završim moje pitanje? Samo da kažem. Pitaću ja, evo daću ja tebe, pitaću ja tebe. Ajde. Evo daću tebe pitan pa ti ili ovo. Ajde. Dakle, da meni ne ide u prilog da se družim s devojkom kao što je Maja. Ni zbog mog životnog statusa, mojih prijatelja, mojih drugara, ali ja to ne gledam. Mene 90% ljudi rekao, nemoj da uopšte bliješ s njima, sjećiš s njima na krevetu, ono. Jedna stvar takva mi se obila u glavu. Miroslav Đurić je inteligentan čovjek koji je 12 godina ovdje. Ne kažem ja da ona valja ili ne valja, a ja valjam ili ne valjam, nego moj prvo način života, ne treba da blijem s njom. Kao što ne treba se zajebam ni sa 90% njih, ja sam se zajebao, preko koje sam Darko objasnio. Ljudi s kojima sam ja okružen i s kojima se ja držim, a baš mi je drago da tebi odgovaram, ti to vrlo dobro znaš, ja takvim ljude nema. Mi ne srećemo. Meni ne može drugarica reći napolje da pušim kurac. Ja sam uzao drugara motor i slupo do čepa, slupo do rezervara. Dačko mi dao ključ. Ma o čemu pričam, bre? Jedna ružna reč nema. Ma evo ja ću da kažem, ne dozvoljavam da čovjek izvrće priču u svoju korist. Ma dobro, evo neka priča. On je prvi meni to počeo da priča. Večeras je rekao Urošu... Kada tebi Jelena kaže, idi reci, ti sa mnom ne možeš da pričaš više. Ma bolim ovo, Urošu je rekao, pozdravio demonsku bolnicu i kao, jel su te dobro skrpili, kao da sam čovjek u glavu otvorila. Rekao sam, pozdravljam. Tako je, kao da mu treba ispadaju. A ne kao da sam ga čuštuma šoljom u glavu. Okej, nije lepo. Ne kažem da je lepo. Da li misliš da ovaj ti meni treba da odrediš koga ću ja da pozdravim i na koji način? Ma ti si kvaran, bre. Dobro, eto, ja sam kvaran, nemoj pričat sa mnom. Nemoj ni ti sa mnom. Sjebaš mi naočare, onda se smiješ podmuklo i pokvareno. Eto, što to boli. Pa jeste kvaran. Jerka nije normalna. On zna da se šali na tuđ račun, da podjebao ovdje se ljuda. Ovo je neka danas treći, četvrti put. Tako je. To je jedino što može. A s tobom kad se neko našali, onda je to problem. Nije da se našališ da ti vičeš da puši kurac. I ti meni vičeš. Dobro, evo sad izvini, gospođice, je mogoš da me pustiš na miru, da ja završim svoje, pa ti sutra pre... A što se ti sad ponašaš tako? Ne možeš, zato što se ponašaš kao belahija prema njoj. Jedan danas si dobar prema njoj, dva sada si dobar, dva danas si loš. Pa izjasni se, jesi joj prijatelj ili neprijatelj. A ne ono, šali pa prijatelj. Nije meni džabe stiglo pitanje da li on meni pravi prijatelj ili nije. Što njemu nije stiglo pitanje da li mu je Maja prava prijateljica ili nije. Aha, ajde malo da se zapitamo. Rekla si. Pa naravno, rekla sam da. Eto, super si. Ja neću svoje prijateljstvo. Da li sam ja tebi prijatelj ili neprijatelj? Vidjela si kada sam rekao, i ovi svi ljudi su ovdje vidjeli, kada sam rekao, nemoj to da radiš. Koja ti je uvalila to što ti je uvalila dok sam te ja branila i na intervju i svuda. Da, a ti si sedeo na dve stolice. Maja, pusti mene da ja pričam. Ajde. Pusti mene. Pusti ti da ja ispričam svoje, pa ti imaš prijatelja. Budi. Ti se družiš sa ženom koja je meni reka da mi, znate već šta, za Uroša. I ti sediš i pričaš s njom. Zamisli ti, evi. I ti se družiš sa čovekom kojim čuje mog oca, ne može me isprovocirati. Pa je, vidi, meni nek mi kaže da mi jebe oca. Rekao sam ti da ti bude zet. Šta je tu loša koga voliš? Iako voliš njegov karakter i njegove osobine. Jelena. Moja djeca imaju 9, 14 i 18 godina. I ona meni aludira da mi on bude zet. Pa hipotetički šta? Viš ko je to govno? Hipotetički, evo da ti bude brat. Evo, hipotetički da ti bude brat. Drugo je brat. Pa ti nisi rekla brat, ti si rekla zet. Zet, pa ali mogu ja da odgovorim? Ja nisam ništa ružno rekla. Ja mogu ja da odgovorim? Odgovori, ali ti da lažeš. Šta sam slago? Potoraš kako ja nešto nju insinuiram,
kako iz... Jelena, toliko si nebitna. Toliko si nebitna. Sinoć si ustala, između nje je Bilala, ti kao da smiruješ, ljudi se pomirili za pet minuta. Izvini, Miljane. Šta ti imaš ti da smiruješ? Da, izašao sam zato što je Maja sedela i klackala se na koferu, mogla da padne. Takvih ljudi u mom okruženju nema. I on se druži s Urošom. Niko ne može napuskati nekoga na nekoga. Pri tome. I ti se družiš sa Majom, pričaš kako je prijatelj s svojim ocem, a ovako je vređaš. Lomiš i naočare, podlačiš kako... Ja sam mislila da Urošu glavu, da će dođi sa zavijenom glavom kako si pričao. Namerno ti ja lomiš naočare. Ne, namerno nije, ali si se smeo pokvareno. Relja, uzmi ove naočare, poslije ću ti ja dati. Znači, naočare, pokazaš ti kako izgledaju. Pošalji naočare, molite, brat. Ne treba, hvala. Znači, Hrnjak, ljubite, brat tvoj, pošalji ovo. Znači, nikakav problem, Andreja će ti dobiti pare, tako da nema problema. Ne treba, ne treba, hvala. Ja sam uvijek bila džek. Ma nema problema, vidite, moj način života vama treba da bude čast, da ja budem okej s vama. Nijedan čovjek u ovom gradu, poput mene, a pogotovo ne iz mog društva, ne može da provede s vama dan ili dva. Htjeli ti to prihvatiti ili ne, to je tako. Ja sam prišao tebi, bratski, jer smo ovdje osuđeni jedni na druge, iz poštovanja prema jednom čoveku. Ja nisam naturalizovani Kinez, niti neko ko dolazi iz grada gdje je imalo više srednja osnovna škola u Zemun, ima više đaka nego taj... O kome pričaš ti sad? Ja pričam, bre, ja mogu da pričam. Ne, kome si pričao? Ma vidi, ja sam... Alo, izjasni se, o kome si pričao? Nemoj ti mene, alo, ja nisam telefon. Znači, to vidi, ja ti ne pričamo. Ja odgovaram, Matore, gdje si ti ovdje? Ma pazi, Boga ti! Eto, pazi. Tako da ja ne mogu da se fasciniram ovim stvarima. Da ja razmišljam da li je neko spavao popodne, da li je bio vamo ili tamo, kako da mu se obratim, ne pada mi na pamet. Moja dobronamernost u onom smeru je tamo otišla ovako, a večeras da meni neko, da neko se druži s nekim koji mi psovao decu. Piti ga što znači. Nju treba bude stidi sram da se druži s nekim koji mi psovao decu. Sinoć, pred njom. I tebe treba da bude stidi sad da se druži s nekim koji vređa mog oca, dobar si s mojim ocem. A šta je gore, dete ili otac? Meni je moj otac sve na svetu. Onda sedi pored nje. Naravno, i ti sedi pored njega. Seminja, tebe i roditelj, tebe roda donela. Mamlaze jedan, Bivolu. Nema problema, Mamlaze, Bivolu, sve to je potpuno okej, to je jedna eminenta glumica. Ovo Bivola je roda donela na svet. Njemu roditelji nisu svetinja. Ne znam ko te vaspitavao kad ti roditelji nisu svetinja. Eto, tebe su vaspitali. Vidiš kako su te vaspitali? Jesu. Meni majka svetinje i otac spokojnik kome je danas rođendan, jesu. Videli smo sve. Jesu. Veliki pozdrav za mog brata Ćofija. I veliki pozdrav za moju mamu. Da. I pozdravljamo mama Svetlanu. Ne treba ti nju da pozdraviš jer ja je pozdravim tvoju ženu. Pa ja je pozdravim od srca. Ne možeš nikako. Zato što si ti meni zlo misliš. Odgovaram na matore. A čekaj, kako da pozdravljaš ti to? Ti nisi dobronameren ni prema meni, zašto bi bio prema moje majici. Ne mogu samo... Evo veliki pozdrav za Kiju Kockar. Da, veliki pozdrav za Kiju Kockar. Ćao, Kija. Zbog nje je prešao preko granice. Preko kapije. Granice. Preko ograde. Tako je. Pa preko ograde, dobro. Kija... Super si, svaka čast. Prelepo si preko oče izgledala. Rekla si mi lepo bikulja, uvijek bikulja. Tako da, da, pozdravim za gospodinu Radicu. Pa rekao ti da si bio zaljubio pa da si pobegao. Ako ćeš da budeš bez obzira, pozdraviš ljude. Pa što sam ja pozdravio? Tako ti nisi prijatelj. Zato mi je pravo gledalci. Lepo ste postavili pitanje. Majo, zapitaj se da li ti je Miljan pravi prijatelj. Evo, ispostavilo se što u druženju sa Milicom i Aleksandrom, što sad po primjeru koji možemo da vidimo iz dana u dan. Što sam pozdravio Zemunsku bolnicu. Ne, ne, sažu ti. Ne, što predstavljaš kao da je moja zavijena glava da bi njoj skinuo ih od... Ja rekao da je zavijena glava. Hoćeš da kažem kako sad? Hoćeš sad da kažem sve? Tri puta ti rekao. Tri puta. Pozdrav za bolnicu što ste ga okrpili. Pozdrav za bolnicu što ste ga lepo zakrpili. Pa da vidimo ko će da ne jebe. Pa ti pričaš. Cijelo jutro pričaš. Aludiraš kada mu izdeju creva. Reci da vidimo. Reci da vidimo. Pa znam, ali pojedeš što hoćeš da iskredituješ. Da je odbio honorar i tako dalje. A kada je ona rekla da je nađene, onda si rekao i ja i ti igrač hoće da mi odbio honorar. Šta ti meni pretiš, Ana je jedna? A ti meni pretiš. Šta? Ti si cinkaroš. Ja ti si cinkaroš. Da bi 10 kilograma odradila nešto što ne mogu ovdje. Tako je, tako je. Jer sam veći muškarac od vas. Družite se tu čoporativno. Niko nije oko me. Nema lepo biće. Ja to znam jer sam milijon puta pričala sa mnogo vas bez ovih bubica. Ja sam upravo, Mićo, čoporativno. Jeste pičke kao jedinke. Evo ja da vam kažem od 50 kila. Ajde sad, idi sedi.
imam da radim šta god ja. Duži se s nekim. Evo, pobeću se na sto. Ajde. I šta ćemo sad? Evo, sešću na sto. To je super, to je super da gde mi je matora? I šta ćemo sad? Matora, gde si? E. I šta ćemo sad? Znači, nema šanse ti ljudi sa mnom da se zbiju. Ja sam ih ispoštovao. Umetnica mora biti zdrava. Stvar, nikova ne. Zdrava. Biti zdrava. Ti treba lekove da... Biti zdrava. Njihova nemoć je ta što se udružuju sa sličnima sebi. Ja neću budem ići u potrog. Mene niko ne može da naziva. Možda ima ne znam kakve mere. To mene ne fascinira. Ja živim nekim drugim životom i ja imam prave vrednosti. Kako među prijateljima, tako među familijom. Ja sam čovjek koji nikad u životu nije probao drogu. Ne pijem, pregod sam popio par čašica viskija. Znači što mi je to bio rođendan. Ali nemam uopšte taj problem. Popila sam terapiju. Dakle, štomani... Takvi ljudi me ne zanimaju. Pozdrav za Filipa! Šta? Pozdrav za Filipa! Ne, hoću da kažem sve šta imam da kažem. Ajde, reci. Tako da, ja sam njoj prišao, brat bratski, iz poštovanja prema nekim ljudima, a ona, samo zato što ja nisam... ja sam viku Uroš Čertić, ova budala me izvređala. Ja zato? Da, očere, jesam večeras, ja njoj polomio. Zato podbada, kao da. Neću da se smirim ja uopšte, donesite duplu dozu. Pa vidim da se par puta u gradu, koliko mu sam krenula pet godine ovde? Ne, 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 kako ovde? Moram da piškim. Šta? Znači, vi kao da se znate 500 godina. Koliko znam tebe? Šta? Kako tebe znam? Pa sa mnom si bio, realno, sa mnom nisi bio. Pa dobro, vidim. Pratite Kristijana. Kao da ste, ne, ponesi kao da se znate 500 godina. Ne, bra, ti imaš ovde neki ljudi, kad neko kaže tebi, ali ja nemam ovo, jedan ljudi se puši. Koga? Pa dobro, ne bih. Znaš, tak ja bih, kao ga znaš? Znaš, ja 10-15 puta sedeli nešto, ne bih to sad, što mi? Ne razumijem. Znaš, zvao me čovjek, ali je bilo, ne bih to ni sada. Razumeš? Ali nemam neku veliku, sad ja ne znam kakvu, vidi, poštovanje prema njenom ocu i prema tom momku je danas ispunjeno. Ja mogu svakoga da poštujem dok ne uredi mene. Ja imam prvo poštovanje prema sebi. Ja priznam da sam slomio te naočare, ali cijela ostala drama i trauma, mene to ne zanima. Nego na kontu toga što sad niko ne sve da mu se suprostavi, od ovih ćutali su kopičke. Traje zato što ja neću da napadim njega. Eto, to traje zato što ja neću da se svađam s njim, zbog njega i problema. Kaj svake priče? Ma da vam kažem ja nešto. Kaži. Mnogi ovdje imate mnogo loše mišljenje o svima živima. Ćutite da ne bi došlo do fizičkog kontakta. Ja to poštujem. Ja to poštujem, da. I ne treba da dolazi samo sekund. Ali trebate... Ja kad budem mogo da rekautiram nekog ovdje i da ostane. Trebate da budete muškarci i da kažete svoj stav. Evo. Kao što ovaj čovjek rekao na kulturan način. Dobro. Tako? A ne da ćutite, a se smeškate ništa za dane lično. Ja mogu da se smeškam svima. Ne, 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 ne. Svaka čast, ti si rekla večeras podržavajući nju, šta mi je rekla, to je to. Ne, ti si rekao, ja te sada molim, evo. Ti si pozdravio, znaš koga si pozdravio, da bi meni uvalio. Ne, jebem li ti mamu, zbog koga sam ga pozdravio? Zbog koga? Zbog mene. Ne, zbog mene. Zbog mene, jer si me danima navlačao. Nisam majke, nemoj da me gađaš. Nisam majke. Nemoj da me gađaš. Evo, kunem ti se životom. Nisam majke. Jesi. Nisam. Jesi. Nisam. Jesi. Nisam. Jesi. Dođi ovamo, dođi ovamo. Dođi ovamo. Da, sad je opačeno kao ne čuva se što šapuće. Ne pitam nju. Da, ovo ne bi se opala da bi pričala i dalje. Ma, znam ja što si ti pozdravio. Nisam majke. I danas si ga pozdravio tu. Pozdravio ga brat, bratski, bez imena i prezimena. Šta treba da kažem? Pa hajde reći, hajde reći. Poreci ti, po što bi ja govorio? Što ćeš mene da ugroziš? Neće, a to je moj brat, ne znam ništa o ovom gradu, da sam ja prava skruške. Nebitna mi je ta priča, bre, boli me kurs. Bitna je, čuva čemu se radi. Vrlo je bitna. E? Pa to ti misliš da je bitna, kretenski, to ti misliš da je bitna. Nebitno, i taj momak, i još, znači, sva to poštovanje, ide do granice dok ne budem ja povređen. Ja iz poštovanja prema tim ljudima, nisam odreagovao kako su drugi reagovali, ja neću nikoga da vatam ni za glavu, ni za kosu, ni niti bilo šta. Žena, takva je kakva je, došla u te godine. Nema, evo ti kažem. Ne, ja kažem, ja tako ne reagujem. Ja ne pljujem, ne reagujem tako, ja imam svoj način. Ja smatram da je akumulacija svih problema kada ne kažeš nešto onome o kome misliš, nego čutiš, to je upravo problem. Akumulacija se kupa na kažem. Nije to, mi ću nema, sad ti otvara svoj, sad voziš reality, ne treba mi to. Ne vozi, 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 vozi. Ne vozi se vas, zvoje šiframa ovde cijelo vrijeme. Voziš reality. Pitanje, mali to li bilo što je došlo. Pa ja ne odgovorim, ako ti nije problem. Pa odgovorite, brate. Ako nije problem, znaš. Pa odgovorite, brate. Pa imao 60 ljudi, niko se ne meša sam tebi i ovdje. Odgovorite, brate, kako bi bilo. Nema potrebe. Ne odgovoriš, kako bi. Nema potrebe. Smatra da je takva, takva i kada. Evo, ja sad pričam o tome, ne mogu o tebi. Evo, nemoj da fuješ. Meni je sad trebalo prijeti o motorima, da vam nisam čuva. Juče nam hoće Maja reći, hoćeš ti reći kada. Znam vrlo dobro. Šta? Kaži njima da kaži da žive prijatelj. Da smeš.
Ma nešto on i ja. A, dobro. Ma ne bita neka priča i sad to nije uopšte bilo nego za ovo. Vrlo je bitna za mene. Ne znam šta pričate, pa mi nije jasno. Nije mi jasno šta pričate. Neki naš drug bio s nekom njenom drugaricom i terao neki cirkus i je ništa. Ne bita priča. Dobro, ne bita. Okay, nema veze s budalom, nego jede govna. Ne znam šta će kad poludi i onda tako uzme se, ali nema veze. Prema tome, mogu da ispoštujem svakoga i sve. Do momenta dok ja ne budem... Meni da je neko rekao ako puši kurac napolje, znači opalio bi mu šamor i spavo bi ga. Ovdje to ne mogu. I onog momenta kad sam ušao ovdje... Prvi ti to pričaš i meni. To je bila zajebancija. To je šala. Ne, ovo večeras nije bilo 10 puta zredom. Ali ti si puši bezobrazan, kurac, bezobrazan si. Ja kažem, slomio sam naočare. Ti ne znam, okej. Okay. Čemu novka drama? A što mi se onda smeješ iza leđa? Smejali smo se kada mi je kanulo na staklo, ne možemo da verujemo. Pa baš smešno, jel? Kako nije smešno? Uništio si mi naočare. Pa da kupiš ti naočare. Ne treba mi kupiš. Ne, pa ti si išla na to. Ali mi je krivo zato što se počinavaš. Nebitno, nebitno. Eto, ja ću snositi sankcije. Nebitno, meni će ljudi da... O, ovoj kući je jako lepo uređeno. Eto, ja sam uništio tuđu imovinu. I hvala vam na tome. Hvala. Sada je matura pitala u vezi vašeg odnosa. Maja je sad uradila isto što je uradila Aleksandra. Aleksandra si napušavao najgore, najgore uvrede se joj rekao. A ovdje sad, nisam rekao. Ja nikad nisam. Priča, što sebeš ti neco? Ne. Pa jesi. Ja nisam rekao. Na prozoru si ovdje rekla za ljubav. Ona je meni rekla za ljubav. Ne u mene. Ne u mene. U ovu. Ne. Ne. U Aleksandru. Ne, rekla si ovo radiš zato što si zaljubljena. Tako je, tako je. Ne, ona mene podjebava to, vidi. Do kraja realitija. I ako me god što budem rekao, reći ja sam zaljubljen. Ja to majke. Ali vi ljudi, morate da shvatite. Ja ti kažem da jesu. Majke, mi ne znam, ti to rekao. Ono što kaže iz toga stanite. Nije za mene rekao sigurno. Nisam majke. Sad guraš Aleksandru. Onda je rekla i za nju, što ima veze. Ona je rekla da si u zemlju. Eto, ne znam se zaljubom tebe. Mene boli kur. Ne može, vidi. Mićo, Mićo. Ne treba da igraš reality opet. Ne igram, ne igrate vi, ne ja. Vi govorite o drugom, sve da predate mene. Jednog trenutka nisam da zaljubom tebe. Evo, da li je to više da se slavio Aleksandru? Nije rekla sigurno. Ovdje na prozoru Miljan je kucao i ona je rekla ovako, ovo radiš zato što si zaljubljen. Sam ja budala jebao. Da, podjebao. Ona mene je podjebao. Kurca moga. Za Aleksandru priča. Ali ne bi to kaže za nju. Možda kaže se zaljubio u tebi, u Sanju, u Rodnija. Ja te problem ljudi nemam. Mene je iznerviralo onda ono veče. Ona sada mi kaže, ja sam ju slomio naočare, posvađao se, ima neki razlog. Ono veče sam ja tu devojku htio da zaštitim. Pa sam nešto stvar rekao, ona me nije dobro razumela i rekla neke stvari iznevezuš. Ali nebitno. To je njeno. Ja nosim svoje. Samo ti kažem, svako ovdje, evo ja i ti, evo baš dvoje ste naišli. Imali smo problem, u 10 rečenica smo se, malo manji, u 5 smo rešili. Naš problem je za ovo što znači gledaj, znači mala beba. Da. A ja ti kažem. Ali eto, neću imati komunikaciju, neće, nikakav problem nije. Ona djevojka, impulsivna, kaže u momentu što ne može, ja to ne mogu da istrpim, ja mogu sebe da kontrolišem do jedne određene mere, neću govorim ni ružne stvari, kamo ne Bože što više, ja snosim. Evo ja kažem, da ti ne bi ponovio to, da ne bi ja pravio ponovo greške, ja neću i to je to. Znači, on može se smije do sutra, evo vidjet ćemo, ja sam ovdje, tu sam gdje smo. Evo vidjet ćemo. Ajde. Tako da, ajde, baš da vidim. Otprilike, to je to. Postavi pitanje, ajde. Postavit ću pitanje. E, stani. Ljudi su uzeli naočare, ja se nadam da će se to rešiti, hvala na tome, ali meni je samo zasmetalo, ok, jesu to meni najdrže naočare, ali stvar je u tome što je meni zasmetalo njihov podsmeh na to. Razumeš, konstantno na svu moju tenziju koju imam danima. A nije mala. Izvoli.